Sada komandira odelenja uvodi poslu. Razumeli smo da budete na temu. Gotov. Kako ste vi zadovoljni službom do sada? Izvolite, gospodine ministre, razvoj Martića, odlično. Kompletne vežbe sa svim greškama, učenjem pogrešnim ciljevima, svim prekidačima koje su oni koristili. Shodno time daje mogućnost instruktoru obuke da kreira vežbu. Šta vidi ona recimo sa prozom? Samo da se pre svega zahvalim vama koji ste vojnici na dobrom služenju vojnog roka, zato što je naravno posebna čast doći da budete deo vojske svoje otadžbine. Mi hoćemo da nastavimo da motivišemo mlade ljude da dođu u svoju vojsku, da vide šta je to što vojska nudi, da vide kakve sve specijalnosti mogu da obavljaju i šta je to što sve mogu da nauče, kako njihova karijera može dalje da se vodi.